Ja nisam, ja ni dan danas ne volim da izlazim i to se retko kad dešava, a ona je, na primjer, izlazila svaki dan i onda se ona nervirala, pošto sam ja tada izašao Facebook, razumeš, onda sam ja bila po cijel dan na Facebooku i to me, samo me to zanimalo i gledala sam YouTube, istraživala nove pevače i tako to, a ona je volela izlaske, eto, i ovo, zanimljivo nam je bilo, turbulentno, bilo je šanje, jer mi smo se slagali, ali svaka opet ima svoj svet, živi, razumeš, i njoj dođe momak, i meni dođe momak, znaš, ne može opet, pa, znaš šta, ja nisam ni sa jednom, mislim, sela baš tako nešto sad da pričam neke dublje teme, šire teme i tako dalje, ali sa Svetlanom sam prvi put, mislim, kad sam je prvi put videla, kad sam ju upoznala, ja sam imala 16 godina, tad nas je Žika iz Granda vodio kod nje kući da ju upoznamo i tad smo, eto, kopili kafu. Da. Pa izgledalo je tako što ja gledam, da, ono, mislim, znaš, uživo gledaš neko dete u tom trenutku, uživo gledaš nekoga ko ti je ono neki uzor sa televizije, iz medija, tako da eto. Pa, jesam. Ja sam svesna i dan danas imam potencijal koji dobro ne iskorišćam. Zato što sam lenja, ali sada će se to promeniti. Samo čekajte. Ja sam u ovom poslu 20 godina i ja sam stvarno navikla. Mislim, ja se čak ni naljutim. Znaš, ja vidim, pročitam i nasmejam se. Ja čak ne bih ni izlazila u javnost sa svojim privatnim životom, ali eto, nahvata paparaco. Dva minuta, nahvata paparaco i onda šta ću. Dve pesme sam izbacila za seriju Pevačica 2, lažno si se kleo i Fuck Off, tako da to je sad aktuelno i ja to malo se bavim i glumom, a da očekujemo album, ako Bog da, septembar.